A kad smo već kod pitam za druga, ja mislim da mi imamo našeg pandicu na vezi. Pandice! Ćao, da se čujemo? Da, da. Čujemo se, čujemo se. E, devojke, možda vam je ambijent nepoznat. Ovde, pretpostavljam da niste bile, mogli biste da dođete. 18. Međunarodni salon stripa, studentski kulturni centar ili ti SKC. Sa mnom je jedan fantastičan čovjek koji će nam detaljnije objasniti šta se dešava ovde, šta možete da vidite, kad možete da dođete, od kad do kad traju izložbe i tako dalje i tako bliže. Miki Pješčić, sam dobro pogodio. Tako je, Stefane, hvala ti zaista na takoj najavi lepoj. Nisam ja to ničim zaslužio, ali nadam se da ću ovim pozivom svim vašim slušalcima i gledalcima opravdati to što si... to kako si me nazvao, i odmah da kažem da je, što se stripa tiče, najekskluzivnije mesto momentalno, a i uvek ove svake godine u ovom periodu, SKC, sa svim dešavanjima vezanim za ova festivalska izdanja. Mi smo do 24. septembra imali program promocije, prezentacija svega onoga što je najbolje trenutno u stripu kod nas, a ostalo nam je do 9. oktobra da publika pogleda tri ekskluzivne izložbe od onoga što je od 2003. godine, kada smo mi počinjali da radimo Međunarodni salon stripa, do danas najbolje, kako bih rekao, iz sveta stripa, ne samo sa naše domaće scene, već i iz inostranstva. Tako je. Malo pre u nekom razgovoru smo napomenuli ste da su ovo u stvari sve zapravo dobitnici nagrade, je li tako? A u principu se sve izložbe svode na to. U Srećnoj galeriji je postavljena izložba dobitnika Grand Prix-a od 2003. do 2019. godine. U galeriji SKC je izložba laureata dobitnika nagrada za životno delo, rečeno kolokvijalno, a u suštini to su dobitnici priznanja, specijalnog priznanja za doprinos srpskom stripu. Radi se o pionirima, vedetama, ne samo naše, nego i međunarodne strip scene. I jedna izložba još koja govori o najznačajnijim strip autorima iz sveta koji su gostovali kod nas i obogatili našu umetničku i kulturu scenu. Kakav je položaj, malo pre ste spomenuli, naše domaće strip scene u odnosu na svet? Gde se mi nalazimo? Smo negde pri vrhu, u sredini? Što se tiče naših autora, uvek su bili srpski strip autori pri vrhu, zaista, i to treba nagovestiti da sad, ja mislim, preko 25 strip autora trenutno radi za inostrana izdavačka tržišta i velike izdavačke kuće u Francuskoj, Italiji, Sjedinjenim Američkim Državama i tako dalje. Kažem, Srbija je uvek imala najbolje strip autore, a eto, ja se nadam sada za ovih 18 godina da se stvorila i scena što se tiče stripa kao devete umetnosti, pa onda možemo da govorimo o Srbiji kao jednoj velesili što se tiče stripa. Ovo je ovde zanimljivo, sad je kolega snimio, rekli smo da je ovo za slepe i slabovide, tako? To je poslednji naš pobednik iz 2019. godine, Nevidljivi talas, rad Dragane Kuprešanin, koji je između ostalog rađen i kao strip za slepe i slabovide. Vrlo jedan, mogu reći, on je dobio nagradu i za inovativnost u domenu stripa, znači mogu reći da je vrlo jedan neobičan strip koji izlazi u domenu savremene likovne umetnosti i jedne druge estetike, potpune stilizacije, ne karakteristično za ono što je strip kao old school postavka do sada nama poznat, i kao takav on je zavredeo da dobije Grand Prix 2019. godine. To je poslednji naš pobednik takmičarskog programa salona. Nećemo puno da otkrivamo, postoje još dve sale u kojima može da se pogleda izložba i gde mogu da se pogledaju stripovi. Mi smo vam pokazali ovu udarnu, čim uđete ovde iz Resavske u Studentski kulturni centar, naiđete na ovu salu, ovde vidite ovu izložbu i ovu postavku, a ako ste zainteresovani, možete da odete i da se popnete gore, da pogledate i ostatak. Kada ljudi mogu da dođu, kada otvarate, kada zatvarate, da li je ulaz slobodan, kako, šta, te neke tehnikalije? Da vam kažem, prvo, sve izložbe su profilisane za sve uzraste, to je najvažnije reći. Drugo,
Uvek svi programi u SKC-u su besplatni, znači pozivamo sve zainteresovane da nas posete. Radno vreme galerija je od 11 časova do 18 časova od ponedeljka do petka i u subotom od 15 časova do 18 časova. Ove godine, moramo da kažemo, nešto malo drugačiji je koncept i nešto malo vremenski je razuđeniji ceo festival zbog poznate situacije oko koronavirusa i tako dalje, a kažem, uspeli smo da publici predstavimo ono što je najznačajnije. To je to. Ljudi, pozivamo vas, čuli ste gospodina Mikija, kad, gde, koliko, kako, dođite, pogledajte, pročitajte, vidite, ovo je najbolje od najboljih, ako vas interesuje strip ili ako vas možda čak i ne interesuje, možda će vas zainteresovati. Miki, mnogo hvala, vidimo se nekom drugom prilikom. U svakom slučaju i svakom narednom prilikom. Ljudi, ostanite tu, idemo na kratak EPP, kratke reklame, onda za devojke imamo i neko iznenađenje. Veliki pozdrav, ljubimo vas i vidimo se brzo u studiju. Ćao. Hvala ti, ćao.